2018. godine Skupština Republike Srbije usvojila je Zakon o planskom sistemu, koji po prvi put strateško planiranje zajednica, bilo na lokalnom, bilo na nacionalnom nivou, podvodi pod zakonski nivo i definiše koji dokumenti su obavezni kako bi strateško planiranje zaživelo, mada je prisutno u poslednjih 15 godina u Srbiji po različitim metodologijama i podržano od strane više donatora. Zakonski sistem postavljen u Srbiji pre 3 godine još uvek se izrađuje, jer je sve vezano za strategiju planiranja novina. Projekat izrada plana razvoja opštine Ćićevac odobren je u okviru projekta vlade Švajcarske zajedno za aktivno građansko društvo ACT, prema kom se finansijski podržava 12 projekata udruženja iz cele Srbije. Projekat koji Eurokontakt sprovodi u partnerstvu sa opštinom Ćićevac podržan je sa 1.260.000 dinara, a opština Ćićevac izdvaja 140.000 dinara iz sopstvenih sredstava. Tatjana, iz našeg ugla je jako interesantna priča, zato što plan razvoja opštine Ćićevac radimo zajedno u partnerstvu kroz projekat, što do sad nije bio slučaj, bar iz našeg iskustva. Za ovih 10 mjeseci odradili smo dosta, odradili smo praktično skoro finalnu verziju nacrta plan razvoja opštine Ćićevac, koji će uskoro ići na javnu raspravu, gde će svaki građanin, svi zainteresovane strane, svaka organizacija moći da svoje primedbe, sugestije, predloge, koji se potom analiziraju. Neki će biti vjerojatno uneti, neki ne. Na kraju, kada dođemo do krajnje finalne verzije nacrta, on će biti upućen opštinskom veću Ćićevac na razmatranje i na eventualno usvajanje, posle čega po proceduri taj dokument, o tom dokumentu treba da se izjasne odbornici Skupštine opštine Ćićevac. Normalno očekujemo, pošto postoji politički konsenzus u Ćićevcu oko toga, da će to sve biti u redu, da će proći i onda opština Ćićevac čekaju naredni potezi kako bi implementirali planski sistem kako je zamišljen po zakonu o planskom sistemu koji je usvojio 2018. godine. Znači da razvoj lokalnih samouprava, gradova i opština, mislim i države naše, u celini ne bude ad hoc od slučaja do slučaja, od toga da zavisi toga ko dođe na vlast i kakve ideje ima, nego da se trasira kroz jedan strateški dokument koji bi trebalo da obuhvati sve razvojne potrebe za naredni 7-godišnji period. Plan razvoja opštine Ćićevac sadrži prvu viziju kako građani opštine Ćićevac vide svoju opštinu u narednih 7 godina, što je jako važno, pogotovo što oni trenutno prolaze kroz veliku tranziciju izradom, gradnjem autoputa, gde će od tranzitnog statusa postati opština koja je pored autoputa. Dosta ljudi opštine smatra da to veliki hendikep, ali ja mislim da će to biti prednost opštine Vranje, zato što se nalazi na jednoj velikoj, važnoj raskrsnici dva koridora i ukoliko najbitniji ljudi i drugi koji sarađuju sa opštinom će to prepoznati, ono može doživjeti jako veliki razvoj u narednom periodu. Plan razvoja predviđa i prioritetne pravce kojim će se razvijati opština i predviđa normalno ciljeve i mere, odnosno aktivnosti koji bi ti ciljevi bili ispunjeni. Znači, jedan vrlo kompleksan dokument koji tek po usvajanju treba bude razrađen u detalje kroz srednjoročne planove i godišnje akcijne planove, treba da se funkcionalno poveže sa drugim opštinskim dokumentima, pre svega sa budžetom, koji se inače isto radi na 3 godine. Tako da, tek kada plan se integriše funkcionalno sa drugim dokumentima, tek onda je pravi funkcionalni. Mi imamo slučaj u Srbiji da, koliko već, pa bezmalo 20 godina strateško planiranje se javlja kod nas sve jače i jače. Nažalost, većina lokalnih samouprava je svoj plan razvoja, ili ranije kako se to zvalo, strategija održivog razvoja, da to ne bude samo slovo na papiru, jedan dokument koji će se hvaliti da ga imaju, ili u slučaju potrebe konkurisanja na neki konkurs kod donatora, uglavnom svi traže da postoje strateški dokumenti i to su videli kao neku, da kažem, praktičnu dimenziju strateških planova. Međutim, očigledno država ide u drugom pravcu, približavamo se po nekim standardima Evropske unije koje, recimo, funkcioniše tako. Tamo su uglavnom 7-godišnji ciklusi u pitanju i razvoj nije ad hoc od slučaja do slučaja. Tačno se zna šta će se raditi danas, šta će se raditi za godinu, šta će se raditi 35. Nadam se da ćemo mi polako tokom vremena doći do toga, što je jako važno, jer svi mi prolazimo sve lokalne samouprave, naša država prolazi kroz tranziciju i često se postavlja u pitanju da li je do sadašnji razvoj bio ispravan, da li treba da se usmerimo u nekom drugom pravcu ili ne.
jako je važno da se zna da je u principu plan razvoja fokusiran na one oblasti društvenog života gde lokalna samouprava ima ingerencije po zakonu lokalne samouprave. Znači, recimo sad se radi autoput kod nas ovde, on ne bi bio sadržan u Kruševačkom planu razvoja zato što to radi Republika. Mada s druge strane i mi tu imamo neki udeo kroz sufinansiranje, tako da treba naći neki balans, ali generalno fokus je na onim ingerencijama koje ima lokalna samouprava. To su oblasti infrastrukture, urbanizma, zaštite životne sredine, oblasti društvenog razvoja sa svim segmentima i obrazovanje i socijalna zaštita i kultura i civilni sektor i sport, znači šta sve tu, da kažem, ide i lokalni ekonomski razvoj. Lokalne samouprave nemaju mnogo ingerencija kada je u pitanju ekonomski razvoj, ali one mogu mnogo da utiču na kreiranje ambijenta da bi poslovanje ovde bilo kvalitetnije, lakše, da bi potencijalni investitori došli kod nas, a ne negde drugde. Tako da, u pitanju je jedan novi dokument, kompleksan dokument, razlikuje se od prethodnih i tokom ovog projekta. Mi smo svi bili u prilici da dodatno naučimo nešto i da obogatimo svoje znanje i iskustvo iz ove oblasti, tako da nadam se da će ispasti dobro stvarno. Čak su i građani Osnovne Ćićevac učestvovali sa svojim predlozom anonimno, samo izredi. Pa ne samo anonimno, da. Možemo da čujemo šta je to što građani Ćićevca predstavlja prioritet? Plan razvoja ne treba da bude dokument političke elite koja je na vlasti. Plan razvoja treba da bude dokument u kojem će što više da učestvuju građani. Niko ne zna bolje svoje probleme nego ljudi koji žive u nekoj sredini. Međutim, postoji problem, pa možda ajde dam sebi slobodu nekog našeg nasleđenog mentaliteta, gde građani nemaju utisak da oni mogu da utiču nešto na kvalitet javnih poslova koji se odvijaju i u principu se povlače. Znači, sad je mnogo teško aktivirati građane i objasniti im, ej, recite šta vi mislite o ome, dajte vaše predloge da vidimo, neki će sigurno ući unutra. Dosta je prisutna inertnost građana. Mi smo se potrudili kroz projekat da animiramo sve grupe građana koliko je moguće, tako da pored ljudi koji su u radnim strukturama, u koordinacionom telu, radnim grupama za izradu, da ima ljudi najviše iz javnog sektora, ali iz poslovnog i civilnog, da dođemo do drugih grupa. Pa smo organizovali partijski forum sa civilnim društvom, sad treba da organizujemo sa poslovnim sektorom. Organizovali smo i sastanak recimo sa predstavnicima mesnih zajednica, jer znamo da ima, pogotovo u ruralnim krajevima, dosta ljudi koji nisu familijarni sa ovim novim tehnologijama, pogotovo stari, manje obrazovani, ali oni imaju šta da kažu, šta misle o tome što treba da se radi. Tako da smo organizovali sastanak sa njima i sad očekujemo povratnu reakciju od njih. Da bi građanima omogućili lakše komunikaciju, mi smo postavili sajt projekta i poseban mail projekta i kancelariju koje mogu se obratiti. Čak smo stavili kutiju za predloge u sali opštine Ćićevac. I do sada je bila komunikacija, možda nije masovna, kako smo možda se nadali, ali je bila komunikacija i uglavnom su to predlozi koji su vezani za njihovu lokalno sredine, šta treba da se uradi. Znate, vrlo specifična opština, imate dve, da kaže, veće sredine kao Ćićevac i Stalać, ali imate one malo udaljene, imate neka sela koja se praktično gase, mislim na Mojsinje, Truparevo, Braljinu, ali njima nešto treba, znate. Tako da, ne znam, za sad je odziv dobar, analiziramo, vidjet ćemo, mi ovo svakome da odgovorimo ko se javi. Nešto sigurno uće tu, negde mora da se nađe pravi put koji će Ćićevac ići u narednom periodu. Nama je to bliska susedna opština, to su tamo žive naši prijatelji, poznanici, tako da nama je stalo u Eurokontaktu da pomognemo da Ćićevac dobije dobar plan razvoja. Još jednom da ponovimo, kad je zakonski rok ili kad se očekuje usvajanje plana razvoja? Zakonski rok. Po zakonu rok je bio 1. januar 2021. za sve lokalne samouprave, ali malo njih je iznedrilo ovaj dokument. Vidim sad da rade na više strana, ali što tiče našeg projekta, otprilike do 30. septembra mi očekujemo sve to da bude gotovo. Vi ste čovek koji za sebe ima desetak plana razvoja raznih gradova i opština u Srbiji, što vas je preporučilo stalnoj konferenciji gradova i opština za stručnog saradnika za izradu plana razvoja u Vrnjačkoj Banji i u Kruševcu. Možemo nešto više o tome pričati? Pa, jeste onako lepo kada negde neko prepozna vaš rad, ja stalnom konferencijom sarađujem preko 18 godina i radili smo različite stvari i projekte oko Big Change programa, a ovaj poziv da budem njihov stručni saradnik za ove dve lokalne samouprave, odnosno bio je konkurs na koji sam aplicirao,
Njihova odluka da angažuju je jedno svojevrsno priznanje meni lično i organizaciji s koje dolazim, zato što imamo neka iskustva. Evo, plan razvoja Ćićevca nam je drugi plan razvoja po novom zakonu, radili smo i sa opštinom Aleksandrovac. Biće veliki izazov da doprinesemo Vrnjačkoj Banji, a posebno Kruševcu, to je grad odakle potičem i gde živim, i meni lično je stalo da naš grad ima kvalitetne strateške dokumente, jer to će negde neko prepoznati već, znate. Tako da ne znam, vidjet ćemo, evo, tek smo stupili u prvi kontakt, tek to počinje i ja stvarno nadam da će nadležni u Kruševcu koji odlučuju o tome prepoznati važnost planskog sistema koji se postavlja i planova razvoja, koji praktično, pored prostornog plana, jedni obavezni dokument koji lokalna samouprava po zakonu mora da ima. Znači da shvate da jednostavno prošlo, staro vreme je prošlo i dolazi novo vreme u kojima će za razvoj lokalne sredine, kao što je Kruševac, veliki značaj imati strateške dokumente i strateška orijentacija lokalne samouprave, odnosno za lokalne zajednice, spremna razvoj u budućem periodu. Tako da stvarno se nadam da će to biti dobro, da će biti dobro iskustvo i za ljude u Kruševcu, a i za mene lično. Postoji neki vremenski okvir? Kao što sam rekao, 1. januar 2021. Angažman je stalne konferencije na godinu dana, tako da stalna konferencija očekuje da će za narednih godinu dana to biti urađeno. Samo da naglasim da cela ta saradnja ide kroz program Exchange 6, gde stalna konferencija gradova i opština pruža logističku i stručnu i svaku drugu pomoć lokalnim samoupravama da iznedre ovakav dokument. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama.